Vesna, evo, družimo se i ove godine na Salonu knjige i grafike i mi smo već razgovarale nekoliko puta dok smo se viđale ovde da ste relativno zadovoljni. Evo, već se približavamo kraju, još sutra i u ponedeljak. Kakvi su vaši utisci ove godine? A, utisci su kao i svake godine. Odlični, Piroćanci se zaista trude da to organizuju maksimalno onako korektno, tu je i opština, tu je Dom kulture i stvarno svakim čas, ja to svuda pričam da što se tiče sajmova knjiga, oni to najbolje rade. Kako je išla prodaja? Prodaja, pa dobro, shodno ovaj kupovnoj moći, dobro, solidno je, još uvek se knjiga kupuje, još uvek se knjiga čita, tako da smo zadovoljni, zato i dolazimo. Ajmo negde da kažemo vaš utisak, koja uzrasna dob najviše čita? Pa, Pirot je karakterističan po tome i zaista ja to nigde nisam videla da se dovode i predškolske generacije, osnovne škole, tako da oni u kontinuitetu dolaze i kada postanu srednjoškolci. Mada je činjenica da starija publika nekako više voli tu knjigu, mladi su okrenuti internetu, ali ima i mladih koji se to naviknu na knjigu, pa kao mali i onda i kasnije ostanu kao čitaoci. S obzirom na vaše zadovoljstvo, verujem da ćemo se videti iduće godine. Naravno, jubilarni 20. moramo, tako je. Rado ćemo doći.